U nastavku programa čućemo recitaciju od našeg mladog recitatora Predraga Ivanovića iz Berlina, ako je ovde, a onda posle njega čućemo recital sastava iz Offenbacha. Neće moj gospodar još za dugo doći. Za nas, za ljude, za grešni rod, Sin Boži siđe sa neba dole, za nas je na krst on razapet, jer Bogu tako omrije svet. Za naše dobro i za naš spas, ko nemo jagnje, ne pusti glas, on mirno krst je nosio klet, jer Bogu tako omrije svet. Da život večni čoveku da, i zemlja da srećna bude sva, za nas na glavi trpoveteljnjevic splet, jer Bogu tako omrije svet. Za naše dobro on ranjen bi i mučen da bi živeli mi, za nas je na krst on razapet, jer Bogu tako omrije svet. Neće moj gospodar još za dugo doći, još vremena ima, duge su nam noći. Da ne vršim dužnost, ko sme to da kaže? Ja sam verni sluga, račun mi se slaže. Da ne, a što više spavam i što se veselim, što drugove zovem i sad njima delim, o, to nije ništa, to gospoda ne zna, a kada dođe, naći će me trezna. Al gle, gospodar mu iznenada dođe, a nemarni sluga tad rđavo prođe.